Алло. Алло. Эй, брат мој, ја сам Једно 300 пута сам пробао, Борас, врате, немој више да не. пробаш, брат, јер ћеш га блокираш, слушај. Ја сам мислио да ти мене зајебаваш, да си променио шифру и да сад као фазор на ово, оно, знаш, не ради. Сад ћу да ти скрин шерам, брате, да ти скрин шерам и да видиш, овде ћу да ти пошаљем у call account, добро? И онда ћу да ти шерам kako ulazim na taj account online, važi? I Dobro. vidjet ćeš šta kopiram u šifru, a šta u email. Jer ti, brate, si mi napisao account na koji ulaziš i nisi napisao kako treba. Ja ne znam, jer ti vidiš dobro ili ne vidiš dobro, ili šta je sa tobom. Ali, brate moj, znači ne znaš da prepišeš email i šifru. To je jako strašno, brate. Koliko imaš godina? 12. Au, moraš malo da se ozbiljiš, brate. Buraz, tu piše, ja sam tak propisao, točno, Dobro, a znači zašto snim. si, kad sam te pitao da mi pošalješ podatke, opet mi nisi napisao šifru, dobro? Ak nisam kad tak piše. Ne piše tako, brate. Šta si ti meni napisao, kako ide šifra, ajde reci mi. Sad. Sve veliko, ro, Ne sve sa sve. veliko, ne sa veliko. Jer ti vidiš šta ovde piše. Ajde, pročitaj mi sad ovo što sam ti poslao na Discordu. Pošto ne možeš sa slike da pročitaš, pročitaj mi sad ovde, šifru. Čekaj. Ko je prvo slovo? Čekaj. A veliko. Veliko je prvo slovo. Al, probao sam s tim. Okej, da li Probao na... sam i s velikim i sve malo ostalo i probao sam sve i sa Ne, mojim. ti nisi pisao znak uzvika na kraju. Kad sam te pitao da napišeš šifru, poslušaj mi šifru bez znak uzvika. Što znači da ti ne čitaš, žuriš, i onda ću ja da budem kriv i onda ću da kažem da sam te skamal, tako? Pošto ti ne znaš da Ne, prepišeš. ne. Nećeš? Okej. Evo ti gledaj sad šta ja radim, brate. Gledaš? Da. Jel vidiš da kopiram email sada? Opa, šta je ovo? Evo ga, ovo je email, vidiš? Kopirao sam ga. Dobro? Alo? Ovo je mene zajebava, mali. Alo? Alo? Da, to sam. Tu si, šta sam kopirao sad, jel vidiš šta je ovo što sam Gdje kopirao? sam? Email. E-mail, brate. Jel vidiš Epic Games ovde sad što ulazim? Da, vidim. Okej, vidi sad. Evo ga taj account što sam tebi poslao, ja sam se ulogovao na njega, ali ću da izađem napolje. Vidi sad, buraz. Znači, idemo sign in. Yes. PC. Ovo je email, je li tako? Da. E sad, vidi. Uzmeš ovu šifru. Copy, paste. Jel radi, brat? Radi. Jel radi? Radi. Pa vidiš da radi, bura. Šta ćemo sad? A sad ću ja pratiti moj. Aha, ajde Sam probaj sad to malo. len preko Google-a, preko mobitela, zašto me ja nemam kont stvarno. Aha. Ja sad. Kontom preko telefona malo zapucava. Eto, sad si video copy paste i sve radi, brale. Mogu da idem sad, buraz. Ma ide. Ajde, pozdrav, buraz, i samo kopiraj, idi Ajde. copy paste. Evo ti ovako ću ti namestim razmak, gledaj. Evo ti posebno šifra. No, dobro je, sad sam skontao. Si skonto, buraz? Da, A, baš mi evo je sad drago. skoro put. Sedam. Ajde, ja čekam. Dva. Evo, ulazi sad. Ulazi sad. Da. Jer ulazi sad, brate. Da. Okej. Jel možeš da me šereš na story? Evo, odmah ideš. Hvala, brate. Jel možeš da me... Ma hvala tebi, brate. Znači, uživaj, buraz. Ćao, ćao.